Dan ustanka 7. jul u Zrenjaninu obeležen je polaganjem venaca na spomenik narodnom heroju Žarku Zrenjaninu Uči. Vence i cveće na spomenik Žarku Zrenjaninu u ime lokalne samouprave položili su zamenik gradonačelnika Saša Santovac i zamenik predsednika Skupštine grada Ljubomir Stanisavljev, dok je u ime Srednjobanatskog upravnog okruga venac položio načelnik Dušan Šijan. Posle intoniranja državne himne i odavanja pošte poginulima, cveće su položili i predstavnici SUBNOR-a, ratnih vojnih invalida i delegacija Republičke organizacije vojnih invalida. Saša Santovac rekao je da se obeležavanje 73. godišnjice početka borbe za slobodu odvija u mirnodopskim uslovima u kojima, međutim, ne treba zaboraviti na žrtvu koju su podneli naši preci. Ono što je obaveza svih nas je da se prisetimo prošlosti, da se setimo svih onih koji su dali živote za našu državu i samo vodeći računa i brigu o prošlosti, sećanje na prošlosti, možemo da stvorimo izvesniju i lepšu budućnost, jer nas ta prošlost obavezuje da deca koja žive u Srbiji i nova deca, novo rađenje koje treba da bude prioritet svih nas, stvorim se osim egzistencijalne i budućnost takvu koju je mir, koju nema ratova, jer jednostavno ne želimo da obeležavamo neke nove datume, želimo da ih obeležavamo, ali sa željem da to budu lepi datumi, a ovo da bude nešto što je deo naše prošlosti, čega treba se prisjećati. Predsednik gradske organizacije SUBNOR-a u Zrenjaninu, Neđo Papić, rekao je da je 7. jul značajan datum u istoriji borbe za slobodu koji će živeti i dalje, zahvaljujući pre svega mlađim naraštajima u našoj zemlji. Danas mi sledbenici toga dostojanstveno, ali skromno obeležavamo i taj datum. Obeležavat ćemo ga i u buduće, jer to od nas traži mlada generacija. Oni svi koji, hvala Bogu, ima ih svaki dan više i više, traže i bit će to tako. Jer kad mladi su uz nas, bit će to nam bolje. Dan ustanka je danas obeležen i u drugim gradovima u Srbiji. Na današnji dan, 7. jula 1941. godine, Žikica Jovanović Španac ubio je u Beloj crkvi dva žandarma, pa je taj događaj označen kao trenutak podizanja ustanka 1941. godine. Dan ustanka Srbije kao državni praznik obeležavan je sve do 2001. godine.